Deda, gde su vam komšije? Na Jurišini. A? Rukovodio si ga na Juriše. Kako? Pa tako. Kaže, višak, nemamo pare da plaćamo radnu snagu i zato. Pa ovamo su životi u pitanju. E, to oni ne gledaju. Ma ko je to je gleda, nema ništa. To ne gleda. I od kad nemate komšije? Ovo je 3 godine već palio. Ima pa. Ima 3 godine već. I možda spavate vi od ovih vozova? Pa jedva, ali eto, već se je naviklo. Inači, iz početka teško je bilo. Ali bruka, voz ide od tuda i stane i... Svaki voz stane tu. Svaki voz. I vrišti. I vrišti, obavezno, pa 2 put, 3 put svira. Juče što je svirao tu jedan, ja verujem da je uznemirio i brdo gore. Ne, ali a šta ako ljudi ne vide pa krenu? E, to se i desi više puta, ja sam zapazio više puta tako. Hoće da, on misli da će da krene, krene, a ovaj polazi i on, i za malo što se ne udare. E, to je najveći problem. Pa najveći problem, to bi trebalo da se vidi, to je bilo. Ja sam od 70. godine ovde. Tu su sa magariti, konji, goveda, ovce prolazili i zatvarala se rampa. Babe su ovde služile tu, jedne, dve babe su radile i one zatvaraju rampu. A sad nema, gledaj koliko naroda ne zapošljava. A sad sve u korov zaraslo i propalo unutra. Sve propadne tamo. Ovo je vlasništvo Železnice Srbije. Železnice. I niko tu ne dolazi? Ne. Niko ne dolazi? Niko ne dolazi. Iako dođe nekada samo tek zaviri, pa se otide i to. 58 prelaz. Da, prelaz 58. A ova zgrada je? I to je železnička zgrada. Isto to je to. To je bilo šta? Kako se zove to? Blok pružnog prelaza. To je zgrada za skretničar, za da, ove železničare. Za železničari, za prelaz. Tu ima aparat. Jednog aparat onda. Ima i gore aparat. Signalna zvona ima. A taj aparat je radi? Radi, sve to može da radi, to sve može da radi. A rampa je nema više? Nema, skinuše. Rampu su skinuli? Skinuli, nema, rampa tu ne radi. Eno mesto, eno onda mesto gde je to bilo rampa i tu sve je to ispravno bilo, ali skinuše i... Sramota, deda? Sramota. Sramota, za to je sramota velika. I ne valja što je to tako. Ne vidim to da se skinuli, ja ne sam ni zagledao. Eno, gledaj gde je branik. A samo branik, rampe više nema. A evo je pruga i to su međunarodni vozovi ovde prolaze. Međunarodni vozovi, iz tog zapada. Pa staješ, najmišlje mi je jad kad dođe u i puni kamioni sa kamenje, sa asfalt, jedno drugo teraju i on stane tu, pa gleda, istrči tamo, pa gleda na gore, na dole, da li ima voz, pa tad, pa tek krene. Rizično, ja da ga slučam. Mnogo je rizično. Pa jel protestuju vaši tu? Niko nije protestuo. Nema ljudi više ovde ko da protestuje. Ljudi su kao poplašeni prosto, pa neće ni da razgovaraju.